Niš je 3. decembra na Međunarodni dan osoba sa invaliditetom ponovo dobio Savet za rad sa ovakvim osobama. Savet je postojao i ranije, pa je umeđu vremenu ukinut. Pokazalo se da je ovakvo telo potrebno pre svega zbog koordinacije između brojnih institucija zaduženih za rad sa invalidnim licima. 16 organizacija osoba sa invaliditetom, koliko ih je sada u Nišu, ne mogu ponaosob da se zalažu kod zvaničnih institucija za ostvarivanje nekih opštih prava, pa je Savet kao telo koje je to činilo ponovo konstituisan. Posle 2 godine, gospodine Ivanoviću, Savet je počeo ponovo da radi. Očigledno da je bio potreban gradu. Da, svakako, Savet za rad sa osobama sa invaliditetom je veoma značajno telo koje formira gradonačelnik. To je telo privremenog karaktera. Dok traje vlast, traje i telo. Međutim, očigledno je da predstavnicima invalidskih udruženja je bilo neophodno, zato su i pokrenuli inicijativu u 2 navrata da to telo ponovo proradi i ponovo su tražili da se ja vratim na čelu saveta, verovatno zbog toga što sam dobro radio sa svojom ekipom u prethodnom periodu, verovatno zbog toga što sam i pokretao mnogo brojne inicijative ka ministarstvu i prema lokalnoj zajednici. Da li se u međuvremenu dok savet nije radio osetio njegov nedostatak u nečemu? Svakako da, iako sam ja kao koordinator resorne uprave socijalne zaštite pokušavao da pokrijem njegov nerad, tako reći, u prethodnom periodu, ipak savjet ima svoj kredibilitet i iako je telo inicijativnog tipa, savjet povezuje institucije, povezuje gradonačelnika, povezuje skupštinu grada, gradsko veće i resornu upravu. I smatrali su i predstavnici udruženja da na savetu mogu da rešavaju mnogobrojna pitanja, mnogo brže i efikasnije, samim tim što se u prethodnom godini pokazalo zbog nerada i neefikasnosti saveta i konkurs je kasnio za njihove programske aktivnosti, realizaciju uplate para i sl. Zapravo su i predstavnici udruženja tražili da se on formira, je li tako beše? Da, svakako. I ako je mogao grad da udovolji potrebe, on je udovoljio njima. Jer su, naročito savet postoji zbog predstavnika udruženja i organizacija koje se bave socijalno-humanitarnim radom i da bi bio još veći kuriozitet, saglasnost o formiranju i rekonstrukciji ovog tela je data baš na 3. decembra, kad je gradonačelnik primio sve predstavnike invalidskih udruženja u gradskoj kući, kad je saslušao njihovu želju i molbu i na neki način je i rekao da uopšte nema protiv da ja budem na čelu saveta, zato što mnogobrojne institucije prate moj rad, pa je naravno institucija gradonačelnika i sa očekivanjem da će savet i dalje funkcionisati kao što je prethodne godine funkcionisao. Jeste vi očekivali da će tada biti formiran savet? Pa da, svakako ja sam očekivao, to se tenzija svakodnevno uvećavala, samim tim što predstavnici invalidskih organizacija na neki način su bile odsečene od nekih institucija i bilo je i to jedna nužnost da će savjet da se formira. E sad, naravno, ja kao predsednik savjeta ne dobijam toliko puno zato što je to neplaćena funkcija i uvek Jordan Ivanović je prisutan gde nema para. Iskreno rečeno, ja sam i član Skupštine u Vuku Karadžić u preduzeću zaštitu i radionici, gde ljudi ne primaju platu, ja ne primam nikakvu nadoknadu za svoj rad, u savjetu također neću primati nadoknadu, u klubu za slepa i slabovida lica sam član, odnosno predsednik Skupštine kluba i tu ne primam nadoknadu, jednostavno samo nisam zastupljen u ministarstvu. Zašto onda sve ovo radite? Pa radim, eto, prvo, ja sam profesionalac u svom radu, drugo, verovatno svoje ideje i svoju kreativnost na najbolji mogući način mogu da izrazim kroz ovakvo telo, kroz institucije. Ukoliko ne dozvoljava mi toliko kao koordinator uprave, nisam mogu u prethodnom periodu da izrazim svoj potencijal. Ja sam i po profesiji sociolog. Mnogo dalje i dublje vidim stvari od mnogih stručnjaka. Bio sam uključen u prethodnom periodu izradu strateškog plana, izradu strategije socijalne zaštite, izradu najbitnijeg dokumenta za grad, a to je strategija održivog razvoja grada Niša, gde sam i predložio implementaciju dva krupna i krucijalna projekta, jeste pristupačnost grada Niša i unapređenje pristupačnosti grada. To je jedan segment, su arhitektonske barijere, ali pored toga pristupačnost podrazumeva daleko
veći okvir i jedan ekološki projekat zbog radnog angažovanja lica iz oblasti ekologije za zaštitu života i radne sredine. S obzirom da je savet sada formiran, ja se opet vraćam na početak priče i na ono što je jako bitno i značajno i za ovaj časopis i za strategiju i za još mnoge druge stvari koje se tiču osoba sa invaliditetom. Od čega ćete sada krenuti, jer rad saveta se obnavlja, od nečega treba krenuti. Vidite, mi imamo naš plan. Biće za početak jedna inicijativa koju ću sad da saopštim. Jeste inicijativa, mi smo na prethodnom savetu pokrenuli inicijativu da se u Srbiji izdaju jedinstvene parking karte, što je ministarstvo usvojilo. Idemo sada dalje. Idemo dalje u priči zato što želimo da standardizujemo, unificiramo pravo da bi izbjegli sve oblike diskriminacije. Jer sam ja primetio da je nemoguće u Srbiji i nije dobro sprovoditi ostvarivanje prava pod različitim uslovima. Ukoliko pravo osoba sa invaliditetom ili udruženja ostvarite pod različitim uslovima i okolnostima, onda je reč o diskriminaciji. U ovom slučaju, evo konkretno navodim da je grad Novi Sad otišao dalje, da postoje i validi mogu da parkiraju svoje vozila svuda, a ne samo na obeleženim mestima. A mi imamo jedinstvenu parking kartu. Pa naravno da je veliki problem parkiranja svih sugrađana u Nišu, pa naročito osoba sa invaliditetom, da imaju problem sa kažnjavanjem ukoliko ne parkiraju na njihovim zauzetim mestima, da je evidentno skoro svakodnevno dolaze nam lica koje se žale da je parking servis njima stavio kaznu da plate i onda da bi to izbjegli, omogućili ljudima da izlaze van svojih kući i stanova, a da ne budu u getu, zatvoreni svuda i pričamo o inkluziji, onda ćemo verovatno pokrenuti prema gradu i parking servisu takvu inicijativu da se za narednu godinu omogući, donese novi pravilnik gde će omogućiti parkiranje vozila na svim mestima obeleženim, a ne na svim mestima, parking mestima, a ne samo na obeleženim. Parkiranje je samo jedan u nizu problema sa kojima se invalidi suočavaju, a od čijeg će rešavanja Savet za rad sa osobama sa invaliditetom krenuti. U svakom slučaju dobro je da se ovim bave ljudi zagriženi za rešavanje problema osoba sa invaliditetom, jer oni probleme najbolje razumeju, a osobe sa invaliditetom se suočavaju sa mnogim teškoćama koje su zdravim ljudima potpuno strane i neprepoznatljive kao problem.